Neka je pesma sa vama, poštovani i dragi gledaoci. Nisam slučajno ovo spomenula zbog čega? Zato što je to poznata krilatica tradicionalnog festivala narodnih pesama pod nazivom Utex Festival, koji se dva puta godišnje emituje na Kopernikus televiziji. Tada se družimo sa vrsnim tekstopiscima, kompozitorima, pevačima i pevačicama. A posle 600 snimljenih i napisanih tekstova, mnogobrojnih organizovanih festivala, koncerata, moj i vaš današnji gost je rešio da organizuje autorsko veče i tim povodom će pokloniti tekstove svim izvođačima. Kada se održava autorska revija narodnih pesama i koliko će biti izvođača na sceni? Zbog čega je rešio da pokloni tekstove svim izvođačima? Upravo sa tim tekstovima, iako znamo da protekle dve godine su bile izazovne za sve muzičke umetnike. Danas razgovaramo sa Milanom D. Šoškićem, predsednikom Utex festivala i tekstopiscem. Dobar dan, Milane, dobrodošli u emisiju KCN popodne. Dakle, vi ste ni manje ni više nego napisali 600 pesama, a snimljene numere i melodija preko 250. Da, melodija preko 250, ali snimenih tekstova preko 600. Preko 600. Koja je tajna? Da li postoji recept? U srcu i u olovci. U olovci i u životu. Pa u životu. Ja tako pišem kao da su sve pesmi životi, kao da su se desile mene, a uopšte nisu meni nego nekom drugom. Imam neke... Za čerku, za sina, da. Za čerku, za sina, da. Posvećene imam namenske. Ali smatram da ono što napiše, ja ne pišem tek reda radi, nego pišem da bi je čuo, da bi tu pesmu čuo na radio, na TV. Nikad nisam napisao tek tako. Napisao pa da mi to čuči ispod jastuka. Nego da bi se to pevalo i preko 600 pesama sam radio, izdao 7 knjiga. U tih 7 knjiga 95% su pesme koje su snimljene. Svaka čast, stvarno, to je impozantna cifra i brojka. Između ostalog, kada i kada ćemo moći čuti i videti upravo te numere? Pa ovde u studiju se imamo 23. Dobro. Od 13 časova, 23. marta, a na televiziju Kopernikus 1 u 26. u 22 časa. To su pesme koje će prvi put da se čuju ovde. Znači, premijerno su sve pesme. One nigde nisu izvodene. Znači, prvo izvođenje je na televiziji Kopernikus i treba bude i repriza sutra na KCN2 u 14 ili 15 časova, ne znam. Da, vidjet ćemo nekako, ćemo naknadno već naši... Dobro je bilo da bude i u 10, i u 14, i u 18. Da, pa što više puta da se, naravno, naši gledaoci zabave i provesele upravo uz te numere. Uvek u oči Utex festivala mnogobrojni izvođači insistirali su da će doći na festival samo ako pevaju vaše tekstove. Tako smo čuli između ostalog, ali niste mogli zato što ste između ostalog i organizator Utex festivala i ne smeju više od 80% tih tekstova da se nađe na samom festivalu. I onda je zato upravo bio između ostalog povod ovih autorskih narodnih pesama. Tako je. Nazove pevač i kaže da ja hoću na festivalu, ali samo ako ste vi tekstopisac, ja kad bi bilo tako, onda bi sve skoro pesme bile moje. Ne da se hvalim, nego pričam kako jeste i onda ove godine sam odlučio da ne bude festival u maju, ali u martu da bude revija mojih pesama, baš zbog toga. I svi su dobili tekstove na poklon. A zbog čega? Pa zato što sam eto odlučio da častim i te pevače koji su tražili te tekstove i da uradim nešto što nije niko u regionu, organizovao autorsko veče sa isključivo svojim tekstovima. I mislim ono što je do sad 90% stiglo tih pesama, ja što sam čuo pevače, i što sam čuo melodije, ja sam oduševljen i ubeđen sam da će se te pesme slušati i tekako. Da, hoće zasigurno. Što se tiče Utex festivala, da li možemo da očekujemo i ove godine, iako ste nešto, neku naznaku dali prošle godine da to će biti na pauzi? Mislim da je na pauzi sada. A ipak će biti pauza, dobro. U maju na pauzi, ali sljedeći će bude, ako bude zdravlje i sreće, pošto sam ja na Skupštini Utexa izabran za doživotnog predsjednika udruženja, što ne mora da znači da će to da traje možda i 7 dana i 70. Nemojte tako, nećemo tako da pričamo, ne, nikako. Vi ćete sa nama večno da živite. To je druga stvar. Da, da, apsolutno sam sigurna u to. Šta mora tekstopisac da poseduje? Dar od Boga. Nije
Znate, pisanje teksta je čista matematika. A matematika, dobro. Matematika, mora da ima rimu, metriku, slog. Ne može da bude u prvoj strofi 12-terac po slogovima, a u sljedećoj strofi da bude 8-terac, jer to ne postoji muzičar koji može to da osvira. Jer ne radi se, sad se ne radi uživo muzika, nego to sve kompjuter uživo urade, pa snime, pa taj fošpil sa prvog dela prebacim na drugi, pa na treći. Ne može da bude 8-terac ili pa 12-terac ili 12-terac pa 7-terac. Ne može, nego mora da se zna. I ja uvijek kažem, nije tekst ako se završava liti, piti, kati, mati, šati, nego da ima neku priču. Neku priču. Ja uvijek kad pišem tekst, ja, verujte vi meni, to je jedna knjiga od 300 strana. Razumete, to treba sve upakovati u tri strofe i refren. A refren da bude najveći, a da ima kraj i poruku neku. Moje su pesme mnogo tužne, jer takav sam, tako pišem. Zbog čega su tužne? Pa ne znam, to jednostavno izlazi neko ko mi naruči i može tu temu. Ja uđem u tu osobu koja se meni desila, pa pišem. Ja imam i gusarske pesme, ali sam batalio više to da radim, jer to mi uzima i godina života, i nervoze, i pritiska, i svega. Jer treba ući u tu nečiju dušu koju je izgubio dete ili nešto, pa treba pisati. A malte ne, evo ja imam 64 godine, pa mnoge pesme pišem u suzi. I dan danas. Da, i dan danas. Dakle, negde emocije je ipak ključ i najvažnija. Tekstopisac mora bude takav. Mora saživi sa tekstom. Da ne pišete kreda radi. Ali danas je, znate šta, ako pišete tri strofi, refren, a 12-terac je, na primjer, to će retko koji pevač da uzme, jer ne može da zapamti taj tekst. Oni traže dve strofe, kratki refren, da se ponavlja tri puta, jer ima ovako tako. Jer treba ipak... Pevati, to i naučiti. A postoje tekstovi gde ne možete da napišete tekst u dve strofe i refren. Neko ko misle da objasnite neko onima koji slušaju. Tako je. Razumete, jer... Tužan čovjek sluša tekst, a srećan melodiju sluša. To je to. I onda da bi se sve objasnilo, neko napiše knjigu. A da bi se ta knjiga pretvorila u tri strofe i refren, onda mora bude što kraća po pevača, po nama, ne nego što duža. Razumete? Evo, na primjer, gusarska pesma treba da ima 40 strofa. Znate li što? Na primjer, 40. Pa ona traje sat vremena. Znate li koliko treba tu snage, volje, suza napisati. Jer vi, dok vi pišete da li tekst, da li gusaricu, vi ste u tom momentu tamo. Tamo gdje vam je ovo oko i srce. Joj, razumem potpunosti skroz šta govorite i pričate. A šta mislite, zbog čega tužan čovjek sluša te reči, a srećan melodiju? Pa vidite, retko kad srećan čovjek da bakšiš, ali tužan da, jer ga pesma pogodila. Da li je ona otišla ili on, da li mu se dogodilo to baš u ono što pevač peva ili što je tekstopisac napisao, možda mu se baš to desilo i on pronalazi sebe i tada da je baš vesela pesma, teško. Vesele pesme... A zbog čega ako svi igraju, ako su svi veseli? Igraju, ali to je bol. To je bol unutrašnjena čoveka. On igra i veseli se, ali radi jer ga potrefio ga tekst. Ali on igra zato što je muzika. Razumete, to je... Muzika je čudan zanat. Tekst, jer sve počinje od teksta. Tekst se temelja. Na osnovu teksta se radi melodija, na osnovu melodija aranžmana, na osnovu aranžmana pevač. Pa pevač je krov, a mi smo stali temelj. Ali od temelja sve počinje, bez ako se nije okrenulo pa da počinje sve od krova, ne verujem da je. Moram i našim gledaocima da spomenem samo da ste organizator 10 humanitarnih koncerata, dobitnik nagrade za životno delo od Udruženja tekstopisaca Srbije, dobitnik nagrade ikona svog zanata, izdali ste 7 knjiga kao što ste spomenuli upravo na vaše tekstove. Zatim na zvaničnom YouTube kanalu preko 30 miliona pregleda, dobitnik ste povelje za humanitarni rad opštine Rakovica, dobitnik nagrade Mladenovca za organizovanje humanitarnog koncerta, dobitnik nagrade grada Berana, zatim dobitnik nagrade plaketa od Udruženja estradnih umetnika i izvođača
Srbije za doprinos očuvanja nacionalne narodne muzike po portalu Zoom. Vi ste najuspešniji tekstopisac u istoriji Crne Gore i nekoliko njegovih, to jest vaših, tako ja, jel te, poštovani gledaoci, nešto sam napisala pa da zapamtim, ali i da spomenem direktno vama da pročitam, imaju milionske preglede na YouTube-u. Pa na šta ste najviše ponosni, evo sada kada sam pročitala ovo? Ponosan sam najviše na nagradu grada Berana. Jer sam najviše pesama, ja sam otuda, nisam baš iz centra, jedno 30 km od centra, ali sam najviše pesama posvetio tome gradu. Jer mi je, kao prvo, mio grad, tamo sam živeo, tamo sam radio i ono što je najmanje važno, najlakši je za Rimu. I mnogo volim da ja ne pišem u ruk pesme, nego ljubavne, ali posvećene tome gradu. Ivana se kroz Berana šeta, ima preko 10 miliona pregleda samo na mojoj postavci, a ima ih još na 40 mjesta. I svi je dobro znao. Pa nema svadbe ili veselja. Bez te numere. I ta pesma, vesela melodija, zasluga moga kuma Bačka Vlakovića koji je radio tu melodiju, otpevao je pevač, napravio karijeru, tražen je, živi od toga i on i porodici. Vanvremenska je ta numera. Vanvremenska pesma, da. I hajde za kraj, dakle, revija autorskih numera. Hvala vam na ovom gostovanju i našim tim ćemo da završimo vaše gostovanje. Doći ćete ponovo kod nas negde da prokomentarišete kako je proteklo i da li ste vi zadovoljni. Hajde, još jednom, vaša je kamera da najavimo našim gledaocima. 23. marta u 13 časova. Zamolio bih sve izvođače da budu pola sata pre 13 časova ovde da vidimo šta smo pripremili za taj dan, a 26. na TV Kopernikus 1, danas slušaju i danas gledaju i primimo i kritike i pohvale. Dakle, i jedno i drugo. Hajde, poštovani gledaoci, onda da uživamo u pesmi i u muzici. Jel' tako? Tako, tako je. Još nešto vam ostavljam za kraj, poštovani gledaoci. Dakle, Dušan Petričević 10987 i onda za kraj 321, jel'? Pa ja ću malo da zagolicam vama maštu. Da, malo sam, eto. Aha, ne može mnogo da se vidi. Dakle, u pitanju su stripovi što se tiče aktualne vlasti, ukoliko ste ljubitelj stripova i zanimljivih karikatura. Eto, fantastične preporuke u poređenju sa katastrofama koje su nas poremetili i neodgovorni vladari usiljavaju i tako dalje. Dakle, ja ne moram mnogo onda da čitam. Ko voli, neka izvoli, što se kaže. I Nevine, dakle, to je još jedna fantastičan naziv. Evo, imamo 10987, pa Nevine. Da, zanimljiv današnji repertoar, što bih ja rekla, što se tiče književnosti, jel te, između ostalo knjiga, Vulkan izdavaštvo. Dakle, to je u pitanju je ubica, činjenica osjećala da je pod kostima u krvi duboko u svakoj ćeliji, nije mogla da dokaže, ali tri tačke i ja dalje vama da ne otkrivam sve šta piše ovde. Želim da se, poštovani gledaoci, vama zahvalim na pažnji i ovaj fantastičan komplet jeste gde? Pa iz Modne kuće Luna. Hvala vam na pažnji. Ukoliko ste nešto propustili, tu je naš YouTube kanal Kopernikus televizije, pa premotajte i uživajte. Prijatno je, svako dobro. Gledamo se već naredne nedelje.